Pozdrav svima ljudi, Mođa ovdje i ljudi dobrodošli u novi klip. E sad, u ovom klipu nećemo da igramo igrice, nećemo ništa od toga da radimo, već imam jedan, ovo je jedan klip gdje ću da pričam sa vama. Znate već da sam radio hiljade takvih klipova, samo drugi klipovi su bili više ono i motivacioni, više su bili da pričam o nekim mojim iskustvima. Također i ovo je, da kažem, na neki način pričanje o mojim iskustvima, ali više sada pričam sa manjim youtuberima. Znači, pošto, ako ne znate, zašto uopšte pravim ovaj klip? Dosta youtubera se oglasio oko ovoga, sad ne znam na Balkanu da li se neko oglasio, mislim da nije, nisam siguran, ako jeste ja se izvinjavam, možda sam ja prvi čak. Ali da, hoću se oglasim oko ovih stvari što menjaju oko monetizacije na YouTube-u, to je što su već i promijenili i to ne može da se vrati. Ali da, YouTube je promijenio mnogo velike stvari oko monetizacije. Zapravo ništa što zahvata mene, nemam pojma ni ja, i ljude preko 5000 suba. Ali, šta se dešava sada? Znači, YouTube je pre nekoliko dana promijenio pravila monetizacije. Pošto svi znamo, ono, vi imate one mreže sa kojima možete da se povežete. Većina youtubera i zna o tome, ja sam znao za to posle 50.000 suba za te mreže i kako se to povezuje uopšte sve. Ali većina youtubera koja sada kreće da snima zna već oma na početku o čemu se radi i kako to funkcioniše i sa kojim mrežama treba da idu. Ja to u početku nisam znao. Ali dobro, vremena se menjaju što bi se rekao. Tako da, šta se desilo? Većina youtubera voli više da bude povezano sa Google AdSense-om, znači sa YouTuber partner program, kada ste povezani sa Googleom da vam daje zaradu od vaših reklama koje se pojavljaju na vašim klipovima na YouTubeu, vi ste povezani sa AdSense-om, tako, znači direktno od YouTubea dobijete novac. A kada ste povezani sa partnerima, to jest sa mrežama, to već ide preko njih, pa oni oduzimaju procenat ako imate takav ugovor. I onda vi dobijate ostatak. A imate kao neke beneficije od tih partnera, od tih mreža, što iskreno i nije istina. Nemate nikakve beneficije, samo vam uzimaju novac. Ali ja jesam sa jednom mrežom, ali doduše ja imam 100% ugovor, tako da meni ne uzimaju ništa. I pazite sada šta se dešava. Ovako. Znači, YouTube je stavio pravilo da ako želi neko od vas da monetizuje, znači vi sad krećete da snimate. Do pre nekoliko mjeseci, vi ste mogli, ili možda čak i godina, vi ste mogli da upalite kanal, izbacite vaš prvi video ikada i već da monetizujete kanal. Znači vi ste već mogli da napravite kanal i da krenete da zarađujete. E sad, YouTube je to pre nekoliko dana promijenio. Šta su uradili sada? Ako želite da upalite opšte monetizaciju i da uđete u YouTuber Partner Program, treba će vam 4000 sati gledanja u posljednjih 12 mjeseci i preko 1000 subscriber. Znam da su to cifre za neke koji trenutno počinju mnogo ogromne. I verujte mi, znam koliko je teško. Jer ja sam iskreno počeo u mnogo teško vrijeme da snimam na YouTube. Sada imam osjećaj kao da svako može stigne do 100.000 suba. Jer kada sam ja počeo, ja sam bio šesti na Balkanu koji je prešao 100.000. Sad imate preko 40 kanala koji imaju preko 200.000 subscribera. Tako da, dosta toga se promijenilo, naravno drago mi je, ali kažem kako je bilo kada sam ja počeo i znam koliko je ogromna cifra od 1000 subscribera. Znam da treba dosta truda da se dostigne, meni je trebalo nekih 4 mjeseca, nekima možda čak i više, nekim je trebalo mjesecima, možda čak neki rade i godinu dana i nisu prešli, ali vidim da, pazite, napravim taj klip sad da vam kažem obavest. E, promijenila se pravila monetizacije. Ne, nego vidim da dosta ljudi je smorano zato što ne može da monetizuje svoje videe oma na početku, već posle tih cifara koje moraju da dostignu 1000 subscribera i 4000 sati gledanja. E sad, zašto su oni ovo uopšte uradili? Ove kontroverzne pokrete koje YouTube ima, to je sve sada zbog onih stvari koje se dešavaju, Logan Paul na primjer, onaj Suicide Forest đavo što se desio, i PewDiePie prošle godine, onaj da je naci, da je, nemam pojma nije, one gluposti koje su medije napravile, da medije
inače i prave ovakve probleme da YouTube mora da step upuje svoj game, da ne dozvoljava više da YouTube bude free platforma, već da bude... Zato ono, imamo ova pravila i vi ne možete da, na primjer sada, ne možete da zarađujete ako nemate te kriterijume, ako ne ispunjavate te kriterijume. Tako da, YouTube je zbog medija samih morao da step upuje svoj game i da napravi kao neki lock mehanizam da ne može baš svako da radi šta god poželi na YouTube. Jer vidimo i svi da je to mnogo loše prošlo. Jer ono, prošle godine prvi Adpocalypse koji je bio, ne znam šta se desilo prvi put, ali za drugi put znam da je... To je prvi put je bio, mislim, zbog PewDiePie-a. Da, bilo je ono, sve medije su to pokupile, ono, Wall Street Journal, one gluposti. Sada drugi put, ne znam zašto biše bio. Valjda kada je rekao N-word, da. Mislim, mi to možemo da kažemo i da ne mislimo na, ono, na ružne reči. Na ružnu reč ili tako nešto, ne znam zašto se svi pale na tu N-word, ali dobro. I onda imamo treći Adpocalypse koji možda dođe, a vidim da YouTube pokušava da ga spreči, a to je ovaj Suicide Forest đavo od Logan Paula. Tako da, dosta negativnih stvari se desilo na YouTube u zadnjih godinu i po, da jednostavno medije su to iskoristili i napale YouTube, da YouTube jednostavno mora da radi neke stvari, da ne dozvoli svim kreatorima da ovo bude free platform za zarađivanje i to je to. Znači, jednostavno morali su to da urade. E sad, mene to iskreno i ne interesuje toliko, zato što ono, mislim, ja sam bio na početku i kada sam ja krenuo da snimam YouTube nije bio sigurno ovoliko kancerozan kakav je sada, ali kada sam ja krenuo da snimam, meni zarada nije bila ni na vrh glave, tako da morate to da shvatite. Dosta YouTubera se žali, dosta YouTubera piše poruke na Twitteru, vidim dosta negativnih poruka YouTube timu i sve. I sad ovo možda zvuči kao da sam ja poslao da je YouTube-a, smiri tamo situaciju, ali ne vidim da se ovdje na Balkanu neko žali, ovo samo sam ja koji iznosim svoje mišljenje. Ali, bukvalno, svi napadaju YouTube zato što ne mogu da zarađuju od njega. Zato što nemaju 4000 sati i nemaju 1000 subscribera. Kao prvo, šta bi neko zaradio sa 4000 sati i 1000 subscribera? Ja ne znam, na Balkanu sigurno ništa. Znači, ne znam da bi imali da kupite jednu milku. Nema šanse. Možda biste mogli da kupite šibice. možda. Znači, kažem možda. U svetu, isto. 4000 sati i 1000 subscribera ne može mnogo da vam donese. Verovali ili ne, kroz celu godinu to ne može puno para da vam donese. I mene to stvarno smorilo, jer vidim da sada... Najglasniji su ti koji se žale zašto ne mogu da pale monetizaciju i zašto ne mogu da uđu u YouTuber Partner program. Tebra, zašto bi uopšte hteo da uđeš u YouTuber Partner program, a nemaš 1000 fucking subscribera? Koji kurac? Znači, ja sam, meni je inače Alen, svi znate Alena, meni je Alen preporučio da se povežem sa firmom, sa mrežom. Ja nisam hteo, ja sam imao tad 30.000 suba, 40 možda. Ja uopšte nisam imao u planu da se povežem sa nekom mrežom. Znači, meni to nije bio cilj. Meni je cilj da pravim klipove. Znači, meni je i sada cilj da pravim vide. I to treba svim YouTuberima da bude cilj, da prave vide i da uživaju u ovom poslu koji rade i koji hvala Bogu mogu da rade. E sad, većina će kaže, pa to je poslu. Pa ne mora da bude poslu, znate. Znači, na početku to ne može da bude posao i hteli vi ne hteli. Okej, naravno, naći će se neko koji će da počne da snima na YouTube-u u nadi da će da mu postane posao. I to je sasvim okej, ti se nadaš da jednog dana ti možeš da zarađuješ od toga što voliš da radiš. Razumeš? Znači, svako ko uživa da snima klipove, svako ko uživa da edituje, da montira i da napravi taj neki, kažem, komedi... Znači komedi može i edukativan sadržaj i da izbacu eto na tu najveću platformu trenutno za video klipove, a to je YouTube, to je sasvim ok da vi želite da jednog dana i da kažem i živite od toga i da zarađujete i da izdržavate porodicu, to je sasvim normalna stvar, ali to ne treba da bude prva stvar o kojoj razmišljate kada krećete, jer mnogo je težak početak, pogotovo danas gde imamo na svaku ćošku po jednog YouTubera koji snima. I mnogo je teško da vi sada kažete,
E, sad ću da napravim kanal, sada ću da krenem da snimam i sigurno ću da napravim neki dobar biznis. To ne može da se desi, to ne smije da vam bude ni u malom mozgu. Bar kako ja to gledam. Mislim, ja mogu da pričam o ovome, jer sam ja prošao kroz 1.160.000 subscribera i prošao sam kroz skoro pola milijarde pregleda. I prošao sam kroz najteži početak, znači kada smo imali subove, ono kada su dolazili subovi jedva, kada je bio taj veliki skok, i sada kada su ljudi konačno shvatili šta je YouTube, možda čak i sada nisu konačno shvatili šta je YouTube, jer i dalje vidim neke reklame koje se vrte i na TV-u i sve, možda čak ljudi ni sada nisu shvatili šta znači YouTube i koliko je to velika platforma i koliko su ljudi ovdje uticajni i koliko je ovdje reklama mnogo jaka, ali nama, meni bar nije ni bitno da li će oni to da shvati ili da li neće da shvati. Mi smo ovdje da snimamo klipo i da zabavljamo ljude zbog koji, ljude koji su došli ovdje zbog nas, koji su došli na naš kanal, kliknuli subscribe do. Imao ti 1000, 2, 3, 100, 500 ili milion subscribera. Skroz je nebitno. Ti si počeo da snimaš, ako ti je već u glavi bilo, počinjem da snimam, bit će zarade, bit će sponzorstva, onda brate, ugasi kanal. Če briši kanal, molim te. Ti ne zaslužaš da budeš na YouTube. U mojoj knjizi bar. Znači, ne znam da li je to pravilno, ali čovjek koji kreće sa YouTubeom da zaradi, znači ima spet, znači samo da zaradi. Ja ne razumijem kako on sutra može da izaći pred kamerom i da kaže: hoću da se zahvalim svim mojim subscriberima što me pratite, hvala vam puno. To mi je nejasno uopšte. A ima takvih, vjerujte mi da ima. Tako da, ovo sve što je kontroverzno oko YouTube-a i sve što je teško, napravili su mnogo veliki standard za paljenje zarade. Ne, to nije veliki standard. To uopšte nije veliki standard. Problem je što ljudi žele da snime dva klipa i da postanu poznati da bi palili zaradu. Ali to ne može tako. Jer ja sam 4000 sati, ne znam kad, ja sam imao 4000 sati kroz možda 50 klipova. To su 50 klipova svaki po 10 minuta i više. To je odmah na početku. Tad, na Balkanu, se nije znalo za zaradu. U tome je fora. Neki su možda imali neku zaradu, te veo 5-6 dolara. Sećam se, presušerovali tamo zaradu i sve kao: evo ja zarađam oliko, ja zarađam oliko, kurac moj. Znači, poštedite me, molim vas. Znači, ja kada sam krenuo da snimam, o zaradi uopće nije bio ni reč. Čuo sam da neki youtuber, evo ovaj ima, to je bio game instruktor, ja mislim, veliki pozdrav za njega, za Safet. Čuo sam od nekog, nema pojma, to je bila mala komuna, tu smo se svi znali, gamerski kanali, svi smo se znali, znali smo, samo nismo mogli da dopremo od njih mi manji kanali. Sad taj game instruktor imao 1700 subscribera, 1700, i bilo je u fazonu: on zarađuje 50 evra mesečno. Jo, fazonu, brate mili, koji kurac. Da li je moguće sa 1700 suba ti zaraditiš 50 evra mesečno? Jebote, ja gledam 50 evra mesečno, 1700, ja sam tada imao 300-400 možda. Ja vidim, nema ništa od zarade, ja ne znam ni kako se pali, ba nisam znao da se pali zarad. Kada, jebote, 1700 suba ima 50 evra. Ja još tad mislio da su pare od subova, nisu od pregleda. Znači, možete zamisliti koliko sam bio fiu-fiu. Jako, brate, do jaja, brate, to taman može mi bude za onu, kako se zove, za mesečnu kartu, brate, da idem u školu, jebate. Da mar mogu to da financiram, pošto moji nisu imali ono kinte da mi financiraju mesečnu kartu. I baš sam se ono cimao i oni su cimali da nabave novac da bi mogu da idem u školu. Autobusom i to, pošto auto, tada mislim da nismo ni imali auto. I jebote, život, ja stignem do 1700 suba tad, stigao sam 1700, sad ga razmišljam ja sad kad upalim zaradu, 50 evra odmah, lepota. Znači 50 evra, to je bilo fazon milioniti procenat od 50 evra koliko je bila zarada, ali verovali ne, ali jesno tako. Znači zarada, ja sam tad prvi put čuo da postoji zarada na YouTube-u. Normalno, znalo se zove veći youtuber Amerikanci, ja sam mislio da to samo kod njih postoji. Zarada samo kod njih, za Srbiju, brate, koji zna da uključi ovdje zarada. Ali kada sam čuo za njega, da je zaradio 50 euro od 1700 suba, ja sam mislio da mogu ja, ali na kraju kad sam stigao do 1700 suba, to je bilo, ništa. Ali ništa, znači ništa, bolje da je ugašena zarada, više ćeš da zaradiš nego što ti upalja.
bukvalno toliko je bila loša. Tako da, u tome je, da kažem, fazon. U tome je fazon što smo mi koji smo počeli, eto, pre, eto, meni skoro peta godina, ove godine će mi bude peta godina od kad snimam, to je nama bilo neverovatno. Uključena zarada, brate mi. Sada je to sasvim normalna stvar, ok, sasvim normalna stvar. Ali ne treba biti toliko, da kažem, sada hoću da zarađujem, idem na YouTube, izbacim par klipova i mogu da upalim zaradu i zarađujem. To uopšte nije dobro, brate mi. Nije uopšte dobro ni za ličnost te osobe, ni za ljude koji će da te prate. Jer pazi ovo, ti dopališ zaradu nakon 1000 subscribera i nakon 4000 sati gledanja klipova, ti si izbacio dosta klipova. I onda se više i povezuješ sa subscriberima i žališ da izbacuješ još. Jer ja sam na 1000, kada sam prešao 1000 suba, ja sam plakao ko pička. Bukvalno se sećam toga. Znači, 1000 suba, plakao sam ko pička, brate. I verujte mi, je to za mene ta bila mnogo velika cifra i dan danas jeste, kao što sam i rekao. I za dosta youtubera koji trenutno sada počinju, su počeli pre 3 dana, 4. Hoće da se isprobaju jednostavno. To jeste ogromna cifra. Ali ne treba odmah razmišljati o zaradi, već kako dostići tu cifru. I kako dostići narednu cifru i narednu cifru. I kako izbaciti kontent u kome se ti pronalaziš, znači da ne budeš neki rob za snimanje, da radiš nešto što ne voliš, znači da izbaciš nešto što se tebi sviđa i što ti misliš da je to stvarno ekstra, da izađe na YouTube, da vidi koliko god ljudi vidi. Sutra taj klip, eto, ja sam izbacio kako praviti druga da je usvojen pre 1000 suba. I evo sad on ima skoro milion pregleda. Znači, tada je imao 1000 pregleda, sad ima skoro milion, tako da nema pravila koliko će ljudi da ti vidi taj video. Koliko god, ti snimi taj video za najveću masu moguću, da bude što bolje. I to treba da bude bitno, youtuberi. Treba da bude bitno snimanje. Samo snimanje. Zarada će da dođe sama od sebe. A ne sad ovde da se izbacuju, nemam pojma, neki artikli po internetu, ceo internet poludeo, kontroverzno YouTube promenio pravila zarade, ne mogu kanali od ispod 1000 suba da zarađuju više, ma daj molim te. I ne treba da zarađuju kanali manje od 1000 suba. I oni treba prvo da se pronađu u svom kontentu, treba prvo da pronađu šta će da snimaju i kako će da rade na YouTube. Prvo to treba da pronađu. E tek onda posle toga ide zarada, ide i još više subova i sponsorship deals i sve te gluposti, koje u početku uopšte nisu potrebne. Tako da ja se nadam da sam dobro pričao, malo sam se više napalio na govor. Nadam se da nisam ništa pogrešno rekao, ali eto, hvala svima što ste pogledali ovaj video. Ja se nadam da ste shvatili o čemu sam htio da pričam u ovom klipu i nadam se da ste razumjeli da, eto, to je moje mišljenje koje sam ja sada dao, vi možete da se složite, ne morate, ako se neko nije složio, neka mi piše dole u komentaru, stalno bih volio da dole comment section bude neka diskusija o ovome i da pričamo realno kakav YouTube treba da bude. Znači, ne treba da bude puno napaljenih ljudi koji želi da zaradi od toga, već nešto što ljudi mogu da iskoriste da eksponiraju samog sebe i da izbace svoje mišljenje tamo u svet. I ja mislim da je to sasvim ok da se radi. I eto, veliki pozdrav za sve manje YouTubere koji sada kreću, želim vam puno uspeha. I nemojte da se palite toliko na zaradu i sve, jer vam to sada nije potrebno. Samo vam je potrebno da snimate i da kidate. Tako ćete da dostignete velike cifre, tako ćete da dostignete sreću u sebi. Tako ćete da budete jednostavno sreći. Hvala svima ljudi, veliki pozdrav za vas, vidimo se u sljedećem klipu, ja bio Muđa. I adios.